volite naš grad, volite našu Drinu, uživajte, nek nam je srećno. Pozivam naše iznenađenje večerašnje da odreaguje. Zahvaljujem se gradonačelniku Zvornika, Zoranu Stevanoviću. Iznenađenje, vatrove! Diva narodne muzike, Zorica Brunflik!
105 pa opet, tako? Hvala ti, sine. Iskreno sam srećna i zadovoljna što sam večeras među vama, ali to nije ona otrcana fraza, znate, gde god dođete u grad, vi kažete, još što mi je drago što sam s vama, što mi je drago što sam došla. Ne, iskreno vam govorim zato što ja zaista, zaista dugo nisam bila ovde, a Boga mi kad pogledam ovu mladost, radilo se dobro dok ja nisam došla. Jel' tako? Jeste. Pa da vam kažem, to i jeste prosperitet. To i jeste naša budućnost, a naročito moja. Sve moja generacija. Meni skinete nulu, njima dodate i mi smo isto. Tako? Da ja ne bih puno pričala, ja želim da se večeras zabavim sa vama kao da sam dete ili devojčurak ili gospođa kao što vidim ovdje da ima moja generacija. Ajmo mi da pevamo. Koga sam ja, kod te?